to je rešeto. Ovaj cijeli svijet ispitao, otvorio mu čašu, iskapio, poznao se s Grkijem životom. Maju, a gdje si? No reci, onom šljamu limenom, da ću da ga recikliram. Ma boli mene ovo, bre, kome on duguje pare, bre. Jeste! Da! Ono, stao... Poznao se s Grkijem životom. To... Poznao se s Grkijem životom. Sve što biva i što mene biti, meni ništa nije nepoznato. Sve što biva, ja sam unaredan! Vidi, druže, mi smo ti ovi bre, Jehovini svedoci. Pa? Pa, po našim pravilima... Mrtvac ide peški, šta? Ma jo, bre. Jesi car. Po našim pravilima, mrtvac ne može u koček dok ga naš pop ne opoje u našoj crkvi. Pa čekaj, ja sam mislio da Jehovini svedoci ne cirkaju. Vidi se, druže, da ti nemaš pojma o alternativnim religioznim zajednicama. To je i kod nas običaj da se nazdravi pokojniku za dušu. Znam, ali mi nazdravljamo već pola sata. Da, mora najmanje 7 puta. Jel? Da. Jeli, kako je deda? Dobro, evo, spava. Spava? Da. Nije se budio, nije? Nije. Dobro. Ti bre budala jedna, ti normalan. Aj, živjeli! Živjeli, brate! Evo, samo da naručim. Deda! Šta je ovo sunce ti jebem? Gospodine! Joj, Radovane! Crni Radovane! Jo, šta ću sada radim? Aj ti pizda ti materina! Šta se ketiš na moj ogradu u tom pederskom modelu? Eto, i ode sad na robiju što sam hteo da zaštitim imanje. Jao, Milunka! Sad ću da ti jebem materinu. Milunka! Nemoj, Radovane! Jeli, Milunka? Jel me ti nagovori da turim struju u ogradu? Turim ti ga, majci! Šta sad radim s ovim? Aj mu sad ti objasni. Gospodine, ta struja nije opasna. To samo pecne, znate? Dođemo! Kaži mu sad. To što ste vi umrli, to je slučajno. Dešava se. Nemoj, Radovane! To! Stanislav! Milunka! Vatraj ga za noge! Šta ćeš sad s njim? Da ga jebe, Milunka. Gde si, Radovane? O! Stanislave, otkud ti? A malo da prošetam kroz njivu. A šta to radite? Ništa. A ovo, ja i Milunka ponar, evo ga Nika. Pao, znaš, pao. Pao na tvoju žicu od elektriku, je tako? Otkud znaš? Kako, pa vidio sam kad ste ga skidali. Jes. A jes, pa šta sad mislio? Da ga prebaciš ovamo kod mene pa ti ispade da je poginuo zbog moje struje. Stanislave! Milunka, čuš ti šta ovaj kaže? Pa šta ti pada na pamet? Pobogu, brate! Pada mi na pamet ono što sam čuo da se vi dogovarate. Pa nisi dobro čuo, Stanislave. Pa ne bi ja tebe. I vi kad je mogao, ovoga bi uvario mrtvoj majci da je živa. O, pa nećemo da se vređamo, Stanislave. Jer nećemo, onda ću ja zove miliciju. Nemoj, Stanislave, brate, ovako te molim. Čekaj bre, šta ćemo? Pa, šta ćemo, ajde. Gdje je deda? Čičica, ko čigra bi. Znaš šta, ve? Sedi i maše iz kola. Hladnjače. Hladnjače isto maše. Jeli, a da nisi usput kojim slučajem srao nekog čiču ovako u ljubičastom modelu, da izgledaš kod je peder? No nisu, kako? Koliko sam vozio? Pa neću, Ajde, nemoj, ne bi uzeo sada, pa dobro, ajde. Ali da znaš, mnogo si mi sumio. Vidite, da niste možda vidjeli... Nismo. Kako znate da niste kad niste čuli šta je čovjek pita? Nije lepo to što lažeš. Sramota u tvojim godinama.
Nije lepo smijati se tuđoj nesreći. Znaš? I tako je čuveni detektiv Kokni Kol prerušen u vozača hladnjače nastavio put. Proganjalo ga je šokantno saznanje u njegovoj hladnjači leš. Leš muškarca. Inače ukusno odevenog. Što nameće zaključak da je to delo ruske mafije ili neke druge domaće nevladine humanitarne organizacije. Kolega, da te pitam, na terenu sve redovno, a? Slušaj, deda, ja sad idem da vidim odakle da ti surduknem. Znaš, ako neko bude dolazio i pitao za Koleta, ili Kokni Kola, može i to, ti čuti i pravi se mrtav ladan. Jesi čuo? Gdje je deda? Deda, koji deda? Deda! Deda. Moj deda, gdje je moj deda? Gdje je moj deda? Naš deda, gdje je deda? Gdje je naš deda? Zajebaš se, a? Ne, boga mi, ne znam. Jebem li ti mater? Jebem li? Čekaj bre, Lemi, polako. Stani bre, beži bre, debeli u pičku u materinu bre. Sad ćemo fino, polako. Hoću. Dobar dan. Dobar dan. Deda, Deda. starac, u ljubičastom modelu. Gde je? Ma govori bre, jebem li ti mater u pičku ja, da ti jebe majku. Super ti je način, Cirili Novan. Ti rekao kako je to biti mrtav? Nije. A šteta, treba će ti. Prestani da ugrožavaš moje građanske slobode! Pod 1. Gde je deda, jel? Pod 2. Da te ne lažem. Pod 3. Da te ne lažem kad ti budem govorio gde je deda, jel? Gde je deda? Gde nam je deda? Gde je ta jebeni deda više? Nemoj dedu tako da nazivaš stoko jedna. Nisam siguran da je ovo baš prikladno Ti mesto. bre, nemoj da pustim brata na tebe! Gde vam je deda, jeli? Pa ovdje tata. Gde bi drugde bio, tata? Evo ga deda, tata. Prvo šamar što se kezite, a deda vam je umro. A drugo, imam da vas bijem ko volove u kupusu jer ste me osramotili ko niko. Kako bre, tata? Kako bre, tata? Dušo, molim te. 100 puta sam ti rekao da me ne udaraš pred decom. Ajde, očvi ti si mi najsumnjiviji. Ko zna koje ti organizaciji pripadaš? Ko je ovaj doveo ovdje? Ja! Od čega ako smijem znati? Sapanjivali su u leš. Polisa jebote!